Promeni ime, nemoj, to je ekstraneno. Neću da menjam ime. Madonna može, ekstraneno ne može. Ma nemaju pojma. Ja znam šta treba. I odemo tamo. Naravno da je ceo Malme govorio ekstra heha. Ceo Malme. Razumeš? Da, to je znači, bilo šatko. Nema, ja sam ostavila takav utisak. Druga pesma nam je bila najbolja. Mi nismo mogli da budemo ni u prvih pet, zato što smo zemlja koja je zahvaćena ratom. Mi smo za njih negativci i moji ugovori su poništeni zato što na mojom, kod mog imena stoji Jugoslavija. Ja sam pet telohranitelja imala ispred moje sobe, uvek sam. Ja sam smatrala to do zahteva jednu garderobu posebnu i tako je bilo. Onda sam iz svog džepa normalno izvukla sve te parice. Sve. Nama je bilo plaćeno samo boravak i put. Takva je kriza. Ali ja sam videla da za druge stvari nije bila kriza. E, Banje, ovde se nešto ne uklapa. Ti tako pevaš, a ovo nema ništa, brate. Niko ne zna za tebe. Ja kažem, znam. Kreće takva reklama na RTS-u da je meni bilo neprijatno. To nema veze sa PGP-om. Jer oni su izdali, ali je njihov samo logo ostao. U roku od 24 sata vas nema. Ni na televiziji, ni na radiju, vaših pesama više nema. Ne. Šta se tu desilo? Biću vrlo kratak. Odbio sam ponudu najjače političke stranke koju nisam smeo da odbijem. I sam znao da ne smem da odbijem. Ovo mi brišu iz njegovog okruženja, on nema pojma. Ja to shvatam posle 5 godina. Jer dolaze po mene. Da mi kažu da moram da pevam na rođendanu Slobodana Miloševića. Odmah smo znali o čemu se radi, da je počela kampanja UA Briši tog čoveka sa radija i televizije. Taj moj munjeviti uzlet završio, eto, zbog RTS-a. Nisam verovao da će to toliko da uzme maha, ali ipak jeste. Napisali ste preko 200 pesama. Jel pišete objavio, i dalje? Objavili ste? Objavio. Napisao sam jedno, pa blizu 1000. Blizu 1000 pesama? Da, ali sam objavio za Lunu, mislim, 154 i 140 za druge pevače. To znači skoro 300 komada. Skoro 300, da. Koliko dugo ste čekali u hodnicima Pinka? Milica Mitrović, pa da, je li verovala u vas? Oko 850 sati sam imao čekanja. Dobio sam dve upale uveta, jednu upalu oka od promaje. Posmevali su mi se svi. Zbog čega? Čistačice, vozači, razni ljudi, pa vidi budalu koja čeka. Ja sam čekao po 6, 7, 8 sati dnevno. Ali Željko je bio uvek ono fluid, teško ga je bilo uloviti i čekali smo. I kad sam ja pustio jednu pesmu, drugu, treću, ne, koliko imaš ove pesama, ja sam rekao 15. Kaže, pojačaj. Posle 8-9 pesama, rekao je Milici, pomeri večeru. Onda je skinuo kravatu i pitao me, šta tražiš za ovo? Ko si ti? I 10 godina smo Maja i ja skoro grmeli. I 6 albuma izgrmeli. Poslednji je bio sa gigantskim hitom Šećeru. Tako da sve što nam se dešalo nije bilo normalno, pa i sa je razlaz. Trebao sam 2006. godine završiti. Mislim da bi moj privatni život drugačije išao i neke druge životne okolnosti bi se odvijale na drugi način. '92. godine pojavili ste se na Euroviziji. Vi ste bili poslednja predstavnica Jugoslavije. Jeste. Da, kakav je ta osjećaj bio? Videla si se ceo svet, što se kaže, pesma se zvala... Ljubim te pesmama i ja sam je otpevala na 4 jezika. Normalno da su me ovde ovi naši pitali, šta će ti to na 4 jezika? Znači, sve što hoćeš dalje, hoće da te vuku unazad. Znači, nije mi niko da me gurno, nije da me pomogne. Verujem, nije, mogu da kažem. Samo Gospodi, ja hvala ti, Gospode. I ja tvrdoglavo snimim. Promeni ime, nemoj, to je ekstraneno. Neću da menjam ime. Ko mi to govori tada? Sanja Ilić i društvo. Nemoj to, znaš, ono, šta? Madonna može, ekstraneno ne može. Ma nemaju pojma, bre.
Nemaju pojma. Oni su svi skompleksirani između sebe i zato žele drugima da menjaju život. Ne može. Ja znam šta treba. I odemo tamo. Naravno da je ceo Malme govorio ekstra heha. Ceo Malme. Razumeš? Da, to znači, nema, ja sam ostavila takav utisak. Druga pesma nam je bila najbolja. Ali Johnny Logan je bio kralj. I morao je da pobedi. I to su velike igre. Danas pogotovo, ali i onda su bile velike igre, dogovaranja, lobiranja. Tako da mi nismo mogli da budemo ni u prvih pet, zato što smo zemlja koja je zahvaćena ratom. Mi smo za njih negativci i moji ugovori su poništeni zato što kod mog imena stoji Jugoslavija. Znači, moja karijera je usporena zbog odnosa prema mojoj zemlji, jer ja sam nosioc zastave moje zemlje s ponosom. Jeste se možda plašili da odete tamo i da nas dopustite? Ja se nisam plašila, ali sam imala pet telohranitelja zato što su se oni plašili jer su imali dojave neke. Kako da je? Pa za moj život. Jer ja nisam poželjna, jer dolazim sa prostora Balkana gde se ratuje. I sad ja dolazim i ostali imaju, znači želi se neka konfliktna situacija da se nama napakosti. Da li sam to ja ili neka druga osoba da je bila, njima je sve jedno. Ali da naprave konflikt. E sad ovi organizatori to nisu naravno dozvolili. Ja sam pet telohranitelja imala ispred moje sobe. Uvek sam to je bilo. Da. Drugo, imala sam pranje, imala sam uslove božanstvene. Ne samo ja, ali... Ja imala sam malo veće uslove zbog tog straha organizatora da se nešto ne dogodi. Da. Osvojili ste 12. mjesto tada? Jes. Da, i kad ste vratili u Srbiju, što vas dočekalo tada? Ništa. Ništa me nije dočekalo i 6 mjeseci mi nije zazvonio telefon za posao. Kako mislim? Niste nastupali nigde? Niko me nije zvao. Posle tolikog uspeha i posle takve pesme? Aha. Ajde sad vi to objasnite. Pa jeste pozvali Sanju Ilića tada, jeste pozvali možda neki ljudi? Šta imam ja da ga zove, on je kompozitor, što bi ja njega zvao? Rade Radivojević smo i ja, pošto nismo dobili ni pare, ništa. Sad ja sam se spremila za Euroviziju kao da idem, ne znam, svet. Svet će me čitav gledati. I gledao me. Ja sam i garderobu spremila. Trebalo je 8 dana prikazivati se 2-3 puta dnevno na koktelima, intervjuima za novinare, da vas slikaju svi. Ja sam smatrala to do zahteva jednu garderobu posebnu i tako je bilo. Onda sam iz svog džepa normalno izvukla sve te parice. Sve. Nama je bilo plaćeno samo boravak i put. I onda je Rade Radivojević, koji je stvarno bio uvek uz mene tamo, i Feti Dautović, ali Rade bez spremca stvarno, zamolio nekog da nam da neku, da imamo brza kafu tamo da popijemo. I onda je neki čovjek, njegov poznanik iz Leskovca, nam dao 500 maraka da bi mi mogli da pijemo tamo kafu, da ne budemo ono, da sedimo u sobi bez da poručiš nešto. A televizija, direktor televizije Beograd je rekao da oni nemaju para, a ništa, jednostavno takva je kriza. To su vam rekli pre nego što otišete? Pa, to naravno. Da. Nemaju, takva je kriza. Ali ja sam videla da za druge stvari nije bila kriza. Znači, toliko ih je bila briga. A ja sam bila ponosna što iznad mene treba da stoji zastava moje otadžbine. I onda sam svoj novac uložila u sve to prikazivanje. Ali stvarno je bilo tako. Znači, Rade i ja i Feti šetamo Malmeom. Kolone idu za nama i klikću ekstra heha. Ja se pojavim, normalno da znam kako treba da se pojavim. Ove crne pantalone, bela rolka, crni mantil, onaj ogroman sa belim manžetnama. Ja idem ono leluja oko mene, naočare tamne, kosa crna, one lokne, onako. Pa to ne znam se ko bi rađe da mi kaže nešto ili da... Znači, to su stranci i oni su to... Pesme, oduševljeni su svi bili. Aplauz dok sam nastupala te večeri. To je bilo stvarno fantastično. E sad, politika je politika i mi ne možemo protiv toga.
Da, jeste pozvali možda neke vaše kolege da ih pitate za komentar, da li su gledali, pratili? Pa ne mogu, ne, ja to ne radim, ali naravno da su mi svi, posle toga smo bili u kontaktu i komentarisali smo kako je bilo. Posle toga sam ja snimila, kao i uvek, za Novu godinu veliki show program. Ja sam to volila da radim, pa sam se i sama predlagala, ali su mi oni. Znači, ja sam svake godine radila jedan mini koncert za Radio Televiziju Srbije i za druge centre. Pola sata programa. Mm-hmm. I posle toga za Novu godinu, novogodišnji program, skoro sat vremena, znači oko 50 minuta programa, ja tu sam pevala raznorazne pesme na svim jezicima moguće. To je bio veliki posao. Ja nisam dinar za to dobijala, nikada. Imala sam samo sreću da je bio kostimograf kako koje godine. Bili su dobri kostimografi pa su mi šili kostime da bi ja, ili nešto iz fundusa televizije, da bi ja to izgledalo glamorozno na televiziji. Znači, nikad nisam dinar dobila za to, ali sam volila to da radim. Dok nisu došli demokrate 2002. Prekratili to i onda je televizija otišla dole. Da li zbog njihovog razmišljanja? Ja ne znam stvarno, jer ja sam u politiku... Ja razumem sve, ali nisam pripala ni jednoj opciji, ali ne smeš da prekratiš nešto što se zove zabavno-rekreativni program na nivou. I da danas dozvoljavaš nekakve zadruge i neke reality. Danas je sve reality, pa i dnevnik, čoveč. I šta ste vi to uradili za tu decenijsku vašu vladavinu? Da ne pričamo o danima koji su sada, šta se događa ovde. Znači, taj kulturno-zabavni program je imao svoju svrhu prema narodu. Ne da ono hleba igara pa da ne razmišljaju da li nešto nije u redu. Ne, nego razmišljaće i da li je u redu, da li ne, kako će da se zaposle. Ali dok gledaju televiziju da se zabave na kvalitetan način, jer tad je bilo i ono Obraz uz obraz, Pozorište u kući, serija nekih raznih naših. Znači, bilo je nekog programa gde si ti mogao dete da pustiš da gleda to, a danas teško. Početak 2000. godine, negde došla je inflacija. Kako se živjela u to vreme? Nikako. Cene su nekako pale iz dana u dan, nije se znalo. Ja sam onda, pošto je bilo takvo vreme, onda je, ne znam, toliko ima tema da ja ne mogu sve da postignem, a i neću tebe da gnjavim za jednu emisiju da kažemo toliko. Toliko je bilo... Šta si me pitao sad? Da li sam... Inflacija je bila početak 2000. godina. Ja sam, pošto nije bilo posla, nije bilo koncerata, tako nešto. Ja sama da zovem, jel ti trebam? Nisam taj ti, brate. I ja rešim da ja dovršim svoje školovanje. Znači, to je bio prelomni trenutak. Aha. Kad nije bilo posla, ja sam rekla, ja ne mogu uludo da trošim vreme ovako. Sedim i šta, čekam. Ja pevam po kafićima, ja ne mogu. Posle velikih koncerata, sam u Kanadi imala koncerte gde je imao Pavaroti, Jadranka Jovanović, Oliver Njegov, Nikola Rasković. I sad treba da, šta, u kafiću je pevala? Pa nisam pevala ni na početku karijera u kafiću. I ja kažem, ok, kad bude posla radit ću, ja dovršavam moje studije. I ja tu krećem da dovršavam sve moje, tako da sam ja 2014. doktorirala. Znači, sve sam ja to redno, osnovne, magisterije, spremanje to, pa doktorat 5 godina spremala, pa i na kraju 2014. doktorirala ekonomiju i umeđu vremenu sam morala negde da nešto da radim. Dok je bilo pevanja nekako, 2008. ja se zaposlim da radim kao profesor. Tad sam bila kao saradnik u nastavi, iako sam imala osnovne studije i spremala magistraturu, ali tako. Ima rangiranje. Prvo si saradnik u nastavi, posle si asistent, posle si docent, pa vanredni, pa redovni profesor. Sve ima svoju proceduru. Ja sam sve to tako redovno. Da radite za platu. Pa šta ću? E sad, ovi iz muzike mislili su radiš na privatnom univerzitetu, ona se raspada od para, neće da me zovu. Ovi na fakultetu misle ja pevam tamo, neka budu neke plate. Tad su već počele katastrofa plate. Ovi iz muzike
A što radim na privatnom, nego šta sad tu još i doktorirala, šta će, mislim, šta sad da nam soli pamet. A ja nikad nikom nisam solila pamet, samo sam pričala sve u vezi mene. Ja ne mogu u vezi tebe da pričam. Tako, tako da su manje predstave me zove, ja to zovem ljubomora. Ništa drugo. Ova Srbija ima mnogo problema, jedna od tih je. Znači, samopoštovanje, higijena, pa i ljubomora, gde, to su predrasude. E, tu u predrasude, tu je i ljubomora. Mm-hmm. A to je tako glupo. Jer na ovom tlu ima mesta za svakog. Drugo, ja sam možda smetala nekima, jer ja uvek dođem prva na snimanje. Što se tiče studija, ja se upevam kući pa dođem upevana. Mm-hmm. Znači, ja sam spremna. Ja postavim neki standard. I ja sam to navikla u inostranstvu. Radila sam sa strancima i meni je to tako normalno. Ja Grku ili Francuzu ili Nemcu nikad nisam je Amerikancu da objasnila. Znaš, za moj glas mi treba tako da mi namesti. Ja nikad nisam komunicirala sa njima. Nikad u životu. Ja samo dođem pred mikrofon i počnem kao probu i to je sve savršeno. Tako da ljudi nemaju... Ko ima znanje i ljubav za svoj posao, nema ni zavist, nema ni ljubomoru, nema da. Ni predrasud. Da. Eto tako. Da. Tako da sam ja imala sreću da radim sa divnim ljudima. Trenutak koji meni menja život potpuno, kad je muzika u pitanju, moj prijatelj, nažalost, više nije sa nama, Žarko Pavlović, ali sa nama je moj brat Slave Marković, to je tim koji je radio neki biznis, veliki, Kruševljani. I oni kao čovjek koji je ono, prošao sveta. I ja, kaže, ej, Banja, ovdje se nešto ne uklapa. Ti tako pevaš, a ovo nema ništa, brate. Niko ne zna za tebe. Ja kažem, znam. Jednostavno tako. Ne znam kuću. Ne znam šta da radim. Sam sam. Kaže, dobro. Evo, da skratim sada priču. On preuzme. Čovjek koji nema pojma s muzikom, ali voli muziku. Preuzme celu priču. Zatvori sve. I studio, i... i pesme, i, znači, 9 spotova, sve, bukvalno sve. Ja ne znam šta me je snašlo, ali ja idem i pevam i snimam spotove. Kreće takva reklama na RTS-u da je meni bilo neprijatno. To nema veze sa PGP-om, jer oni su izdali, ali je njihov samo logo ostao. Da, da. Samo logo. I sve pare koje su išle su njima. Dinara jednog nikada nisam dobio od PGP-a. Nikada. A to je najprodavanija ploča, kuća u Srbiji, tada, videokaseta u Srbiji bila. I širom Evropi. Ako pritom tu ne možeš da pronađeš pravi izvor brojki koje te interesuju. Mene interesuje ono kao, ej, ja sam na nuli. Onih 700 pratilaca mojih, pa ja ih obožavam. Ej, hvala vam ljudi, ne čuli, ne čuli. Zaista. Da je prodato preko 30.000 video kaseta po Evropi, Australiji i... 93. godina, rat, zlo koje se nadvilo na Srbiju. Tragedija. Ne mogu da verujem. I od tada više ne pričam, ne mogu da verujem. Mora da veruješ u sve. Da budeš spreman. Šta je interesantno, ja sam bio u Americi. Ali ono, vraćao sam se, dolazio. I posljednjim avionom sam se vratio u Srbiju. Posljednjim. Čuveni povratak DC-10 sa Kennedyjevog aerodroma. I tu šta sam doživio, jer nisam mogao tamo da živim.
Nisam mogu da živim od tog ambijenta i svega što su nas zatrpavali, a pratiš šta se događa u Srbiji, u Bosni, haos, ludilo, krv, zlo. Kako oni nas, Srbe, u to vreme gledaju tamo? A joj, majko moja. Ja kažem, ja se sutra vraćam. Ne mogu, jednostavno ne mogu. Koliko dugo ste bili tamo? Molim? Koliko dugo ste bili tamo? Ma, ja sam bio po par mjeseci pa se vratio, ali nisam pevao. Da, da. Nisam pevao. Ja zapravo nikada u inostranstvu nisam pevao. Nikada. Kako je to moguće? Moguće. Nikada. Jesam jedan koncert, ali to je 10 pevača nešto u Parizu bio. Tako da, ono, niče ja sam, ne. Ne. Nikad. Nisam pevao ni u Bosni, nisam pevao ni u Hrvatskoj, nisam pevao ni u Makedoniji. Da. Slovenije, nigde. To sam ja. Vraćam se i svu tu popularnost, eto zbog toga ja nisam pevao nigde. Jer moja popularnost se događa 93. 4. 5. Još traje rat. Mi smo u ratu, mi u haosu država. Završava se to. Radim sada drugi nastavak albuma sa Zlajom. Žarko mi odlazi iz Srbije i tako da tu neke... Ma, vremenski period kad ne možeš ništa da planiraš. Bio je haos u državi tada. Apsolutno. A znaš šta je najlepše od svega? Što su predivne pesme pravljene u to period. Ne samo meni. Ohoho. Znači, stvarno. Da li se to u tim takvim tom ludilu i ambijentu u kojem živimo, pa su autori sedeli negde, neke emocije izbacivali iz sebe, sve to što se događa, progoni, čuda, tama nad Srbijom, nad regionom. Neverovatno. Ali su izlazile i snimane su po najbolje pesme. I Luis, i Rođa, i Jay, i Haris, i ja, Marinko. Zatamo da ne pričam ovdje. Pa to su pesme za sva vremena. Za sva vremena. I to sam skoro negdje sa nekim analizirao. Šta je to, kako je, ko zna, ali ja mislim da je to taj naboj koji sam ja imao u Americi, da, ma neću, ovdje neću da živim. Kad ti misliš da sam ja loš momak, bad guy, otkud ti znaš? Šta ti znaš, ko sam ja? Vi ne znate ko ste vi, bre. Vi, trgovci demokrati. Ovo izgovaram zarad... politika me je razvalila ni krivog, ni dužnog. I mnogo mi je zla nanela. U tom nastavku ove divne priče. Razumem, da. U okruženju vatre i oružja i čuda i krvi. I onda moram da odlazim. Ja odlazim. Staje sve, obrisan u Srbiji. Tačka. U roku od 24 sata vas nema. Ni na televiziji, ni na radiju. Vaših pesama više nema. Ja. Šta se tu desilo? Da li su vam neki ljudi sa političkog vrha tražili da budete
deo neke stranke? Biću vrlo kratak. Odbio sam ponudu najjače političke stranke koju nisam smeo da odbijem. Nisam znao da ne smem da odbijem. Jer me niko nije ni... Da su me malo pripremili, da mi je neko malo pričao i tako dalje, pričao. Možda bi nešto i drugačije nastupio. Jer ispao sam jako arogantan. Kad vraćam film sada, a ja sam samo rekao, ne, mene to ne interesuje. Nemojte mene, pustite mene samo da pevam. To nije pilo vodu. I tog trenutka sve se ruši. Ceo moj sistem, vizija i tako, sve nestaje. Odlazim i u tom nekom periodu sam uglavnom bio u Crnoj Gori. I beskreno sam zahvalan ljudima i prijateljima koji su me dole prihvatili za života, zaista. I tako i dan danas. Rado odlazim, rado ih viđem. Ono, braća za ceo život. Tada su mnogi pevači pripadali SPS-u, JUL-u. To su bile dve najjače stranke. Pa evo, sad ću ja da ti ispričam nešto. Ja sam čovjek koji je pevao Slobodanu Miloševića. Ovo prvi put pričam. Jer to je moj posao. Nikada nisam bio član ni jedne partije, niti me je to interesovalo. Ali ako pevamo, onda pevamo svima. I nema žestokog kriminalca koji tih godina kome nisam pevao. I veliki respekt i prema njima. Oni su u nekom svom svetu, siva zona, žestoki i tako dalje, ali kada pevamo, pevam čoveku. Ne znam što. Ja sam pevao Slobodanu Miloševiću. Nisam jedini, naravno. Ali znam koliko me čovjek vole. I on je pokušao tada da me spase. Ali zlo se nadvilo nad Srbijom. Spašavaš ti Banjca, a ovamo zemlja gori. Niti sam očekivao. Posle 5 godina me je pitao, zašto se ti meni nisi javio? On nema pojma šta se dogodilo te noći, kada sam odbio. Ali se vidimo posle 5 godina. Jer je insistirao da mu peva. Ja sam mislio da me zezaju svi redom. I službe, i čude, i tako dalje. To je tek posebna priča. Što ste mu odgovorili? Pa ajde ti meni sada kaže kako bi se ti ponašao. Ovo me brišu iz njegovog okruženja. On nema pojma. Ja to shvatam posle 5 godina. Jer dolaze po mene. Da mi kažu da moram da pevam na rođendanu Slobodana Miloševića. Ja kažem, čekajte ljudi, pa nekako ne uklapa se. Nije logično, da. Nema logike. Kaže, sve znamo, ali jednostavno mora poslušaj nas. Sa Banjicu, znaš kako, žestoke službe i tako dalje. Ja kažem, dobro. Jer vidim, ne mogu, neću. Ja lepšu i bolju državu nemam. Ovo je moja Srbija. Ja sam rođena pored Morave, alo. I niko nije veći Srbin od mene. Mislim za ove patriote i ovi koji... Znači, Slobodan Milošević uopšte nije znao za taj ultimatum koji ste vi dobili. Ne. Ali noć je bila jako čudna, jer je on Sloba je primetio da tu nešto nije u redu. Jer u tim našim druženjima, on je bio
Onako. Iskren, dobar. Voli pesmu, voli to. Zapravo, i ja sam tu. Dule, mandolina, moj brat, vrhunski klavir, ja. Tako. Pevamo. Uživanje. Nema tu priče, ne znam kako. Ti mene interesuješ. Interesuje me dobro za ovaj narod koji decenijama živi na ivici ono da, šta će biti sutra. Pod tenzijom, pod sankcijama, pod čudima. I tako je do danas. Nažalost. To je neka istorija koju niko nije umeo da ispravi ili su sad ja imam neke moje stavove o tome, ali nećemo odnaći. To je, po meni je bilo užasno puno grešaka. Još. Jesu vas pozvali na neki sastanak da kažu, e sad dođite, popričamo, ovako ćemo dalje, postavljamo ultimatum ili je, kako je to uopšte bilo? Na koji period samo? Na tu ponudu koju ste odbili. Da. Je vas neko pozvao da kaže dođite na to i to mesto i da... Pa to je sve jako bilo... U nekom bilo... prolazu bilo ili kako? Niko nije verovao da ću ja to da odbijem. Jer ponuda je bila fenomenalna. Ja ne mogu da... Bio bi grešan ako bi rekao, ej, pocenili ste. Ne! Bila je fenomenalna, ali sam morao da mnoge stvari radim. Usluga za uslugu, da. Tako je. A šta je onda bila ponuda? Ne mogu da pričam. Je li to neka ženska osoba bila postavila taj ultimatum? Molim? Je li to ženska osoba postavila taj ultimatum? Tako je. Tako je. Je li živa ta osoba? Nije. Niko tu nije više. I živi kao da nisu. Ali... Prvo, meni je mira u glavi. Sad ne znam u kom smjeru možemo... Ime sada nebitno. Ja sam odbio nešto što se ne odbija. Niko to ne bi odbio. Ja verujem. I sada je tu iz... To što je meni nuđeno, to je ponuđeno... I drugima. Drugima. Da. I oni su to prihvatili. I oni su sada... Bogovi. I dalje su oni na tom vrhu. Zato ste mi rekao, mnogi su pripadali... Bogovi! Mnogi su pripadali SPS-u, JUL-u, to je vreme tako... Tako je, tako je. Pa ko je? Drugih nije bilo. Jeste se pojavljivo, nažalost, pokojni Đinđić i Vuk Drašković. Ali, tako je vreme bilo, da. Da. Oni su vedrili i oblačili, oni su držali Srbiju, oni su držali sve. Tako da tu nije... Koliko ste bili razočarani kao čovek sad? U tom trenutku? Da li ste bili u šoku? Da li ste znali... Ja sam bio u šoku. Jer, kažem ti, nisam uopšte očekivao to. Da, da. A zapravo, kada su mi posle analizirali, ja sam poprilično bio praćen. Ne zbog ne znam čega, nego da vidim da li sam ja dovoljno kvalitetan, dobar za to što će se meni ponuditi. Ja sam bio bez afera, bez vidjeća. Moj život, muzika, žene, kafana, pesma. Uživali ste? Aj, šta me interesuje? Politika? Ko je vama saopštio definitivnu odluku da ste vi zabranjeni na RTS-u? Odmah sutra dan. Pozvao me čuveni voditelj Gliga koji vodi ona čuvena posela. Ti si mlad, pa ne znaš, čuvena posela na Kalemegdanu gde je bilo po 7, 8, 10 hiljada ljudi svake nedelje. I on je vodio to posela, a bio je i voditelj na 202-ci. Onako baršona, zdubo glas, markantan tip. I znao je svoj posao da radi. I on me pozove odmah nakon mesama, nakon te večeri, da dođem ujutru u njegovu emisiju, ekskluzivno, jer je on bavio se folkom i hteo da me ima kao ekskluzivno gosta. I ja sam naravno prihvatio, mada je bilo teško, ta emisija je počela u 8 ujutru, a
Mi smo završili oko 6-7, ali dobro, reč je reč. I otišao sam da bih nakon par pitanja voditelja Gligorijevića ušao čovjek iz redakcije i rekao da je emisija završena. Odmah smo znali o čemu se radi, da je počela kampanja UA briši tog čovjeka sa radija i televizije. I tako se moja ta munjevita, taj moj munjeviti uzlet završio, eto, zbog RTS-a i njihove bojazni, ne znam zašto su se plašili, kostima, šta da sam, ne znam, obukao neku uniformu nekih tamo vojnika iz Drugog svjetskog rata, možda bi pre prošao, otkud znam, nemam pojma. I kako ste prihvatili tu odluku? Tad je postao RTS 1 i RTS 2, nije bila televizija kao danas. Treći kanal je tek počeo, ono, da se formira, bio u začetku. Uh-huh. Tako da, kako sam podneo, brate, pa kako bi ti podneo da ono, fiju, letiš i dođe i skrešu ti krila na samom početku. Međutim, slažući kockice kroz vreme kasnije, vidio sam da to ipak je bio ovaj trenutak kad su oni hteli da zaštite neke druge trendove. Pa ne baš pevače, ne mogu da kažem u množini, ali da zaštite 2-3 ovaj lika i među njima i jednu ženskog roda, da, jer su vidjeli da to zaista ide mnogo, mnogo munjevito i da je baš ono uspeh munjevit koji bi možda bacio u senku ta njihova grla. I ovaj, jasno mi, a i znam. Da otkrijete ko su te drugi? Znam, neću da pominjem imena zaista, jer onda bi to bilo patetika, otišli bi u livade. Dobro, jesu živi? Ma jesu živi. I bili su živi i danas su živi i živjeli su baš onako kroz sve ove naše frke, tenzije, sve vreme. A jeste ih sretali možda negdje na aerodromima kasnije ili negdje, jeste nastupali zajedno? Ma jesam, naravno, ali ja tad nisam bio sigurno, odnosno nisam ni toliko čeprkao po tome. Te kasnije, negdje poslije 2000. godine, čuo sam neke vesti, što javne, što anonimne, tako da znam sad o čemu se radi. Međutim, tad nisam toliko, nisam ni verovao da će toliko da me skrajnu. Rekao, aj dobro, zabranili, pa će mjesec, dva da prođe, pa će to opet biti po starom. Ne vjerujem, nema razloga, brate, da je bilo nekog razloga debelog, da sam ja u pesmi, ne znam, kudio partizane, hvalio četnike ili šta ja znam. Da. Čista ljubavna pesma, ljubo moja, nisam srećan ko što kažu. Mislim, šta sad tu ima? Međutim, desilo se tako da, kažem, nisam verovao da će to toliko da uzme maha, ali ipak jeste. Napisali ste preko 200 pesama. Jel pišete objavio, i dalje? Objavili ste? Objavio. Napisao sam jedno, pa blizu 1000. Blizu 1000 pesama? Da, ali sam objavio za Lunu, mislim, 154 i 140 za druge pevače. To znači skoro 300 komada. Skoro 300, da. Jesi sećate prve pesme koje ste napisali? Objavio ili napisao? Napisali. Pa imao sam 6 godina, pošto sam imao 5 godina i čitao i pisao, sam dete učitelja, živio u školi. U Politikom Zavornoj sam napisao pesmu Prvi sneg. Tako da to je prva pesma za koju znam da sam napisao. A ovako, sa 15 godina sam već imao svoje rock grupe i pravio sam svoje stvari. Tako smo mi zvali kao pesme stvar. I u 18. 19. godini sam već imao većinu albuma koji je izašao 3-4 godine kasnije. Grupa Sveža krv iz Loznice. Faktički Žižin, Bubnjar i ja smo bili iz Prnjavora, a Selo, basista i Arsa, klavijaturista iz Loznice. Sam išao u gimnaziju u Loznicu. Faktički sve rock svirke su bile na toj relaciji Loznica, Banja Koviljača, Prnjavor, Bogatić, Šabac, nešto retko Sremska Mitrovica, i taj svet čaroban i lep je
godinama tako funkcionisalo. A bilo je u Šapcu i Narodnjaka i dan danas ima? Negde Šabački okrug važi za... Bilo, drugačije to bilo tad. U to vreme, 80. godina, nisu to bili spojeni svetovi. Uh-huh. Ko je slušao Narodnjake, slušao samo Narodnjake. Ko je slušao rock, slušao samo rock. Kad su počela disco muzika da se vrti, Boni Emom i nekim drugim, onda su počeli da otvaraju te diskoteke, gde su ti momci s trakama u to vreme, pa onda s pločama, imali neku svoju treću publiku. Tako da je ta evolucija tekla tamo negde možda do 85. 6. Tu je rock kao tezga da ti sviraš, da zaradiš kao roker, prestala. I onda su uglavnom te diskoteke sa vrćenjem muzike radile. I 90. godina tamo je došlo do potpunog ono, nestanka te rock svirke. Govorim sa tih malih prostora, ne govorim u velikoj rock sceni, nego tu gdje sam ja obitavao tad. I to je tako bilo, mislim, druže sudija. Kad se pojavila ljubav za muziku, jeste nasledili talent od majke, oca ili u porodici neko bio muzičar? Da, učitelji oboje svirali i pevaju. Ono, kao učitelji morali su to da znaju, ali ne znam kako je to. Reću ti jednu rečenicu koju mi je mama rekla ono već dok sam bio u pubertetu. Ja sam jednom slušao kao dete, imao sam možda 6-7 godina i slušao sam radio. I pitao sam kako se zove čika koji smišlja pesme. Oni su rekli pa to ti je kompozitor i tekstopisac. Ja sam rekao ja hoću to da budem kad porastem. Tako da verovatno neko određenje, jer ne bih mogao da iz jednog takvog malog mesta napravim ovoliki uspeh da nije bilo baš te silne i talenta i volje i upornosti i okolnosti. Ali ja sam išao onim, kao što mi se ova knjiga zove, Preko trnja do zvezda, sve što je moglo sporo kod mene bilo najsporije. Što god je moglo da se ide brzo, kod mene nije išlo brzo. Ali sam bio istrajan i na kraju mislim, imao sam i sreću da saradnja sa Majom je faktički bila vrhunska i sve kockice su se sklopile u potpunosti, tako da je uspeh kojim se nismo nadali na neki način došao i, ako smem to da kažem, zasluženo. Jeste, još uvijek traje grupa Luna. Traje i te pesme s Majom, traju mnoge, što pokazuje samo da je to sve bilo kako treba. Ali ne smijem zaboraviti da je i medijska slika bila drugčija, da je muzička scena bila drugačija, da je postala prodaja muzike, CD-ova, kaseta. Bili smo nekakva vrsta privredne grane, ali od 2007. internet i nezainteresovanost velike izdavačke kuća da se bavi izdavanjem su uništili potpunosti muzičku produkciju. Sjećam se pre jedno 7-8 godina Violeta Papić kad je napuštala TV scenu, rekla je uskoro ćete pevati pred televizijama. Potpuno tačno. Kako je izgledalo 96. godine, vaš taj prvi medijski... 98. 98. ste počeli. Grupa Luna je počela 98. Da, objavili smo CD u aprilu 98. I kako je izgledao taj prvi medijski korak? Do tada niste bili poznati javnosti. Pa to je bajkovito, to imam u ovoj knjizi, u monografiji. To je ludačka priča. Mi smo snimili CD u St. Galenu, gde sam ja uspeo da organizujem snimanje u Sonyovom studiju, koji je koštao u to vreme oko 6 miliona eura. Odakle vam toliki novac? Ne, studio je koštao. A studio je koštao, aha. Taj gde smo mi snimali, Galuston studio. I tu su snimale priču velike face tog podneblja. I tu smo 20 dana proveli da snimimo taj materijal. Kog sam ja verovao u to da će to biti kako treba, sa tadašnjim saradnicima, Michele Velinijem i Jovi Vidmarom. Dokaz tome da sam uspio dva stranca da animiram je koliko su i oni verovali u taj projekat. I tad je bila priča da će biti City Records. A ja sam radio pre toga Twinse, onaj album 30 dana robije, Palim se na suze. I čekao sam u hodnicima Pinka da pokušamo da to izdamo za Pink. I desilo se da je Oliver Stojković bio 000 izdanje, a Twins 001. Dobro. Ili 001, 002 u istom danu. Aha. Tako da od prvog dana City Recordsa ja sam jedan od kamelja temenca unutra, a Luna je nekoliko mjeseci kasnije, možda 6-7, 5 pod brojem 016 izdala taj svoj prvi CD i onda je
bukvalno se desila eksplozija popularnosti koju ni ludilo nisam mogao zamisliti. Koliko dugo ste čekali u hodnicima Pinka? Milica Mitrović stadija, je li verovala u vas? Oko 850 sati sam imao čekanja. Dobio sam dve upale uveta, jednu upalu oka od promaje. Posmevali su mi se svi. Zbog čega? Čistačice, vozači, razni ljudi, pa vidi budalu koja čeka. Ja sam čekao po 6, 7, 8 sati dnevno. Priliku da pokažem šta, da imam robu koju nudim. Ali kad sam video ko sve čeka, shvatio sam da moram biti uporan. Mnogi su ljudi odustajali, sujeta, ovo ono šta, kao ja čekam njega tamo, komu ovo ono, tako kako ide. I Milica je već čula, a Milica je znala i za moj projekat Čvorak i Pilić, jer ja sam jednu pesmu o Titu Jožicu koja je zabranjena bila. Dobro. A Maja Marković je bila na festivalu i ona je znala i za mene i za nju. I bila je, kad je čula pesmu, ona je bila oduševljena, ali Željko je bio uvijek ono fluid, teško ga je bilo uloviti. I čekali smo. Čekali i par puta me on dočekao i probao da me otera, da ne čekam više, da mi objasni da ja nisam normalan, ali... Željko Mitrović. Da, ja sam rekao, ja znam šta čekam, budi strpljiv. Kad ti budeš mogao, ja ću tad biti tu. I nakon tih 850, 70, 80 sati, desilo se, ja sam ušao kod njih u kancelariju, on je već bio spreman negde da idu, ima kravatu, odelo, neki poslovni vratno večera, a ja sam iz torbe izvadio u to vreme kao uređaj mini disk, kao CD player i razne kablove, ali nisam znao koji on sistem ima da povežem. Kad je on video da sam ja spreman, video sam da se nasmeja. I kad sam ja pustio jednu pesmu, drugu, treću, on je rekao, koliko imaš ovih pesama, ja sam rekao 15. Kaže, pojačaj. Posle 8-9 pesama, rekao je Milici, pomeri večeru. Onda je skinuo kravatu i pitao me, šta tražiš za ovo? Ko si ti? Da, ko je ovo? Šta je ovo? Bio je oduševljen i to je bila ulenca. Ja sam se vratio kući. Da smo živjeli u Marijekovoj bari, tamo u Medaku i prenao sam porodici, a i Maji, pošto je ona tu i Twinsi su živjeli smo tu u jednoj zgradi. Prenao sam da smo prošli i da kad City Records krene, da će biti mjesta iza nas. Pesme su bile popularnije od nas. Niko nije znao kako izgledamo, a su ljudi znali pesme. I kad smo se prvi put pojavili u nekom nedeljnom popodnevu, kad smo se vraćali, kod me ljudi su, eno ih, to su oni, evo ih, ispred zgrade čekaju klinci, vrište i tako dalje. Mislim. I od sad kreće, pa kreće potpuno ludilo, da. Jeste. I 10 godina smo Maja i ja skoro grmeli. I 6 albuma izgrmeli. Posljednji je bio sa gigantskim hitom Šećeru. Tako da sve što nam se dešalo nije bilo normalno, pa i sa razlaz. Tako da kompletirali smo vjerojatno sliku u jednoj fenomenalnoj pojavi Čede i Maje u okviru grupe Luna. Jeste, nastavili ste vi posle sa radom. U grupi bilo je tu pevačica Ivana Krunić, Zejna, pričat ćemo i njima. Da, nastavio sam, ali to su okolnosti me natrali. Da. Ja nisam želeo da nastavim. Htio sam da stanem tu i da se bavim proizvodnjom muzike za druge. Pa ako se Maja vrati, vrati. Ili ako neko drugi se pojavi, ali okolnosti u kojima je i njeni potezi koji su sledili su me naterali da krenem u tu avanturu. Danas, kad me pitaš, ako me pitaš da li bi nastavio, ne bi. Je li toliko povredio njen odlazak? Ne, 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 ne. Šta sam koliko truda dao i očigledno da nisam imao sreće da jedan saradnik ostane, da grize, da se bori i tako dalje. Trebao sam 2006. godine završiti. Mislim da bi moj privatni život drugačije išao i neke druge životne okolnosti bi se odvijale na drugi način. Mislim da nije bilo vredno tolikog truda. Najbolji čovjek kog sam upoznao posle toga je bila Lidija u grupi. Ona je kuma mog sina i to je recimo ovako jedno privatno blago koje je došlo iz te saradnje. Ali posebno kada gledam koliki trud, koliko ulaganja za uglavnom ne velike profite, a vrlo bitno umrlo je prodaja ploča u tom momentu, CD-ova, kaseta. Faktički od TSG moraš da finansiraš sve, što je tek pravilo pometnju. Danas kad bi se vratio vremeplovom, a imate vremeplov? Nemate? Nemo. Šteta. Kad biste imali neki vremeplov da me vratite, tu bih stao. Po bilo koju cenu ne bi nastavio dalje i rekao bi nek stane.